Danas smo se okupili ovde u osnovnoj školi Dragoljub Dudić i zahvaljujući Ministarstvu omladine i sporta, ali i Savezu za školski sport Srbije, imamo mogućnost da deci, kao što je rečeno, od 1. do 4. razreda, pružimo tu mogućnost da se bave sportom. Prvenstveno mislim da je sport vrlo važan u odrastanju svakog deteta i kao roditelj sam isto potencirao i kod svoje dece da sport bude jedna od obaveznih stvari u njihovom životu i odrastanju. Mi kao društveno odgovorna kompanija, naravno, podrazumeva se, želimo da ovo ne bude prisutno samo u ovoj školi, već da bude u svim školama u Srbiji. Počeli smo ovde od Zvezdare i od Dragoljuba Dudića, možda i zbog toga iz činjenice, zato što je ovo bila moja osnovna škola u kojoj sam ja bio, ali svakako jeste ideja da se to nastavi i da bude prisutno svugde i u svim školama. To je pravo i obaveza svakog deteta da može da se bavi sportom, a ne kao privilegija pojedinaca. I to je razlog zašto želimo da ovo bude promovisano i da bude rasprostranjeno u celoj Srbiji. Mi smo tu kao Pošta Srbije, kažem, kao društveno odgovorna kompanija da podržimo to. Naravno, mi ćemo videti ukoliko bude bilo potrebe da i finansijski podržimo i vrlo je bitno da to bude prisutno, kao što sam rekao, svugde i da sva deca imaju, ja se sećam vremena kad sam ja bio mali, kad sam išao u ovu školu gde smo imali sekcije i gde su dolazili razni treneri i razne vrste sporta da se bavimo. Svako od nas je izabrao neku vrstu sporta i mislim da odrastanje uz sport je nešto što čini čoveka i čini boljim čovekom.